Da bi odgovor imao pravu težinu, moramo se vratiti na sam početak priče. Ćao ljudi, ja sam Dario, nadimak mi je Sića. Devojka koju ste vidjeli se zove Goca. Verovali ili ne, imam snimak kada smo se Goca i ja prvi put upoznali. Taj trenutak vam sve govori. To već je bilo savršeno. Loše sam se parkirao, odveo sam je na burek, pokazao sam je koliko dobro sviram gitaru. Mrak. I u svoj šarm sam osvojio njeno srce. Je li to istina? Istina je. Od tada je prošlo 3 godine i te 3 godine su bile pravi put ljubavi. Čekaj, Goca, skakavac! Evo ga motor! Ajoj, izlazimo iz kao! Cijelog života sam tragao za novim avanturama. Ovo je prvi put da sam pronašao sebe u avanturi. I sinoć sam razmišljao, brate, i oću se tobi. Džaba ti i posao, i plata, i karijera, ako si ogluveo na srce. Život je kratak, a vi ga živite kao da će da traje vekovima. A i to će da prođe. Samo je bitno da imaš nekog s kim će da podeliš tu muku. Od samoće se najbrže umire. Već duže vremena sam razmišljao o tome da zaprosim Gocu, jedina dilema mi je bila kako to da uradim. Znam da Goca ne voli glamur, da ne želi veliku žurku sa muzikom, a i vatromet joj nije potreban. Ona voli putovanja, mimove, dobre priče i intimu. Plan mi je bio da organizujem epsko putovanje od 3 dana. Prva stvar, Zagajička brda, to je jedno od najlepših mesta na celom svetu. Time bi rešili putovanje. Htjeli smo preskačemo senku 2 trenjače kao vijaču. To je totalno u njenom fazonu. I na kraju posjetimo jedno značajno mesto koje predstavlja veliku promjenu u njenom životu. Kada je Goca bila na ekskurziji u osnovnoj školi, postali su Sremske Karlovce. Tu se nalazi poznata česma 4 lava. Legenda kaže da ko popije vodu sa te česme, jednom će se vratiti i venčati u Sremskim Karlovcima. I tako kada su klinci čuli celu priču od vodiča, odmah su svi navrnuli na vodu da je piju. A ja sam bila poslednja, iza svih sam stajala i nisam htjela da pijem vodu i kada mi je prišao vodič koji nas je vodio, pitao me što neću da pijem. Ja sam rekla da sigurno neću udati uopšte u Srbiji, a kamoli u Sremskim Karlovcima i da ću svoju ljubav naći negde daleko van Srbije. Meni je jako drago da sam uspeo Goci da promenim planove i mislim da česmo zaslužuje drugu priliku. Ja sam objasnio Goci plan za put i rekao sam joj da snijemo klip o tome kako idemo da pijemo vodu sa česme. Ona nije ni zamislila da će baš u tom gradu zaprositi. Otičao sam u prvu Zlataru i kupio sam prsten. Pre nego što smo krenuli na put, Dario mi je rekao da je spremio neki video za mene. Pošto smo očekivali da će put biti težak, taj video je trebao da bude meni motivacija ako negde zapnem, kao da uspem da preguram taj put. Ali ja sam želela da izdržim do kraja, da ne iskoristim taj video u toku puta, nego tek na kraju da ga pogledam, jer sam put mi je bila dovoljna motivacija, a to bi mi na kraju bila kao ono nagrada. Jej, fan je hlada, ali dobro. Druga stvar, želim da kupim sok od naranđe hladan da pijem. Ja, ti i tvoji sokovi, bre. Uspeli smo da natrpamo sve stvari. Mi smo ljudi ponali 5 gaća, 5 čarapa. Uvek, ljudi, gde god idete, ako idete na 3 dana, ponesite duplo više gaća. Nikad ne znate koliko puta ćete se usrati. A
update, šetamo neki 10 minuta, ja samo jedan zapeo. Već osjećam težinu torbe. Goca je zaboravila šorceve. Idemo sad u shopping. Znači sad pre nego što smo krenuli, Goca koji u životu ne gleda moju torbu, odjednom je odlučio da vidi da li imam ovu masku za lice u torbi. Ovako je malo hvalan da vidi prste. Bojim se da ga nije ostalo u torbi. Sve. I ja uzim torbicu kao nemoj ostaviti ovo kupatilo i onako... Jako što se dešava, brate? Goca, znači... Prošli smo 66 šorceva i nijedan ti se nije svidao. Aj, sad ću se svidao. Ovo nije vrijeme za sviđanje, samo za praktičnost. Dobro shopping, nemoj smarati, brz sam kupovala. Prošli ljudi, sat i po vremena, na kraju sam ja kao kupi više prvi šorc koji uzmeš, ćao, idemo dalje. I smo uzeli prvi šorc koji smo vidjeli. Ljudi, nije nas baš krenuo. Biće krv 100% mi cukaj. Šutno sam, ajjoj, šutno sam nešto. E sve to moram se vratim u stan. Ajde ovo putovanje, nismo ni izašli. Oh. Ajde vidim, da vidim. Očaj, nismo Goco. Goco, šta nas sprečava da odustanemo? Oh my god, ne znam, ja ženim kao. Ko da smo prepešačili 200 km. A otišli do shopping centra i nazad. Ja, brate. Prvo se čula jaka detonacija, a potom i u blizini ovog autobuskog stajališta sam videla automobil u oblaku dima. U blizini zgrade sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije eksplodirao je džip BMW. Iskreno, ja nisam bio siguran što se desilo. Ako čuo sam zvuk, ja sam mislio da je nešto loše, onako ostio se neku energiju u vazduhu, onako nije mi baš bilo sve okej. Kad se to desilo, ja nisam ništa ni reagovala, mislila sam, zvučalo mi kao da je neku ogromnu metalnu kapiju zalupio. Ja sam se bojao da ovo kao nije loš znak za početak puta. Moj plan je sad da malo idemo na plažu, zato što mrzim se više da tako idem putem, aj malo sad se odmorim. Ajde. Tako da se evo stigli smo sad u Pančevo i sad odalje idemo bez buseva. I što tiče stopiranja, već smo rešili taj problem, neko nam se javio na Instagramu, uskoro imamo prevoz. Prvo su nas zaustavili. Vi ste spančevi, ali tako? Daj da urade salt tu nazad. Wow! Oh my god. Aj budu na televiziji god. Ako nešto pitaju, pravi se da si lokalac. Može? Kao zbog pandemije i svega. Pozorište. Pozorište i bioskopi. Ja sam filmadžija, obožavam filmove i to tako da to mi najviše fali. I isto pozorište, meni to najviše fali jer mi se falilo mi je do sada zato što volim da gledam uživo predstave. Hvala mnogo. Prijetno. Izvinjam. Ćao. Ćao. Tek što smo zakoračili u Pančevo, promijenila se energija, vibe je bio brutalan, prvo oni klinci sa saltom, posle televizija. I mi smo stali i pričali smo kao da smo lokalci, u stvari nismo lokalci. Sve je krenulo ka boljom. A što su spitali, šta najviše lokalno fali? Da, ja vam namješam prostore kup. Oh my god, što sad da kažem, što sad dešavanje u Pančevu lokalno, ne znam, re. Znači, kao ti kažeš, pa nedostaje bijesku, kao, pa ovdje nije bijesku. Pa znam, zato mi fali, kao što ne potrebujem. Otkud bi ovdje? Snijemo nešto, otkud ti pecaš? Pa pecam. Svaki čas, brat. Kud se giro zgod? Google i virus. Tebe to zanima ovdje, a? Samo to. Me lažeš, brat. Giros kod Grka. Ovoga si se bojao. Znači, transport. Cijela ta dilema sa transportom, kako ćemo to sve da odradimo. Jer ako hoćemo da imamo Zagajička brda, to su ono brda. A same vetrenjače su ono nekim njivama. Ti nemaš da uđeš u bus i kažeš ono, odbaci me na njivu da gledam vetrenjaču.
a nismo imali svoje kola. Tu smo spasili Veljko i Đorđe. Baš smo ih brzo zgotivili, obojica su mladi, mlađi su od nas. Prate naše klipove još odavno, tako da oni znaju nas. Đorđe je tattoo artist, a Veljko, on je normalan. Mislim, on je rekao da je profesionalni vozač, ali odnosno sve nas, on je normalan. E, momce, mi ćemo sad kao da stopiramo i da vi stanete. Čisto da bude smo nekoga stopirali. Koliko bi bilo smiješno produže? Koliko zabran, zagradiš. Može mi kod vas? Šta si me zaključao? Nisam zaključao. Zaključao, a nisi. Na ovom putu smo se čuli sa Mihajlom, on je predložio da nas provoze svojim kvadom. Plan je bio da se nađemo i da se upoznamo sa njegovom porodicom, međutim, nismo promašili celo mesto, ovo što se nismo razumeli. Evo nas ljudi u Dolovu, sedimo se, vidimo sa Mihajlom. Ja čuo s Mihajlom, mislim da je sa njim jednostavnije. Aha, navigacija nas neće dovesti dobro ili... Sad smo saznali da ne treba se nađemo u Dolovu, nego u pesku. A ono što je najbitnije, prolazimo pored vetrenjača, već ih vidim. Jao, nema senki, god. Sad čekat ćemo da izađe sunce. Wow, brat. Ja sam vidio sam milion puta vetrenjača, ali nikad nisam vidio ovoliko blizu. O, gle, kolika je. Ajmo. Nema šanse, ćemo imati gotovo senku. Ja gledam kada će pasti, bro. Ja ne sam da gledam. Ovo je da priđe skroz ispod i ona da pogleda. Jako strašno. Oj, joj, koliko je ovo. Koliko je ovo veliko, brate. Ovo će pas, brate. Bure za ovo će otpasti, ja vam kažem. Znači, ovo ne može da se snimi. Ne može, znači na kameri sto ljudi ništa ne vidi. Ja svake sekunde imam osjećaj otpasti. Ja se ne mogu gledati, bojim se. Ljudi, ja u životu ništa nisam vidio veće. Ne, dobro, vidio sam veće građevine, šta ja znam, ali nikad nisam vidio nešto toliko veliko i da se to nešto toliko kreće, toliko brzo. Bio sam hipnotisan. Malo spusti, majde. Nemoj, brate. Nemoj. Oj, joj. Ajde, ga iskladnije gledati. Uke, ako ti padne dron. Koliko si platio taj? Oj, jubro. Molim te, kada sam. Moje auto toliko košta. Kada smo shvatili da nema senki taj dan, da je oblačno, Dario se iznervirao. Meni ništa nije bilo jasno. Ja sam bila fazonala, ok, ono, doćemo drugi dan. Ko da je bitno što danas nema senki na vetrenjačama, možeš misliti. A sam na kraju skontala da sam u stvari nervirao da će mu to propasti, da će mu taj plan propasti, da će mu propasti svi planove koje je isplanirao za taj put. E, nisam rekao šta se desilo s vetrenjačama. Otišli smo ljudi od vetrenjača, tuga velika, zato što nije granulo sunce, nismo imali senku da preskačemo, a pogledajte ovo sad, izašlo je sunce. Čim smo otišli od njih? Tako da u povratku se nadamo da će biti sunca, a sad idemo na kvadove. Halo? Pa sad da ima neko kamenje, sad prolazimo neko veliko, lepo drvo. Sad možete da snimim da on ima BMW-a, a stvari kao snimim skakavac. Skakavac, brijed. Tako sam kao klinac hvatak skakavac. Ne! Uoci. Ne. Nisam gubio. Nisam gubio. Čekaj, gledaj sa skakavac. Evo ga motor! Ništa. Kako je lijepo ovdje stvarno. Veća avantura naći kvad nego voziti kvad. Ja garantujem da će čovjek tu da se pojavi. Tu. Do ove vetrenjače. Idemo! Savršen kadar sam namestio, znači neverovatno je, vrat. Znači neverovatno. Gle, vrate.
gledaš ovako, ovako, ne tako, brate. Gdje mu facu? Mami, krv mi je stalo u mozgu. Čekaj, gdje je GoPro? Trni mi mozg, bre. Ne možda ga povuče. Tu zadnje kopnice dole, vidiš, to zgazi za prave. A prednje je? A prednja ti je desno. Nemoj naglu krivinu, ovo je mnogo težak, mnogo lako se. Mogu naglu napred. Opa! Ovo nije normal, on se prevrati. Poco, aj samo. Pa, aj. Ajmo. Aj ti da voziš. Aj. Ja više nije. Dosta ti je već. Dosta mi je. Ja tvoj igram. Daj ga. Oj, oj. Idemo. Stvarno znaš da voziš? Uf. Ljudi, hvala vam za cijelo ovo iskustvo, hvala ti što me vozaš, ovo je genijalno. Ovo bolje voziš. Ivo, svaka čast! Ja ne vjerujem šta se dešava. Oš ti hrabre! A ste vi neka luda porodica, svaka vam čast, brate, oduševili ste. Pitaj ćata da me usvoji, može? Pitaj ga, iako sam punoletan i... Iako mogu ja nekome budem tata, ja bi da me usvoje. Sestra ti je luda, mislim u najpozitivnijem smislu. Rastali smo se sa Mihajlovom porodicom i ja sam požurivao sve da krenemo što pre jer je padao mrak, kako ćemo stići do Zagajčkih brda. Ok, danas smo ih ubedili da nas vozikaju kolima svuda, če je Veljko i Đorđe su nas spasili. A sutra, šta ćemo sutra da radimo? Srećom, pa su se njih dvojica ponudili da nas vozi sutradan, znači spasili su nas. Ja ne znam kako bi mi ovo odradili bez njih, s obzirom da na cijelom tom putu do tih brda i generalno u Peščari nije bilo nikog. Nismo vidjeli nijedna druga kola, osim kola kojima smo mi išli. Izvinite. Tebi su mogli sad ubaciti u blender i samo ti stresu ovdje, brada. Tamo su otišli naši drugari. Našli smo neku sobu da iznajmimo. Sada se rastali sa drugarima, znači ne znam da objasnim šta se sve dešava. Sada je bila samo ludnica. Po nekoj priči trebali da nastavimo dalje s našim putem. Međutim, cijel taj plan je propao. Dakle, sutra nastavljamo ovu avanturu. A što tiče danas, mislim da još uvijek ovaj dan nije gotov. Ima to što se doživi. Znači li kako smo smeštaj naši? Smeštaj koji je lip! 3000 dinara, ne znam da to jesimo skupo. Imamo led svjetla, gledajte, ovaj krevet izgleda kao neki... Wow! Ima tople vode da si kupa, mama? Ima, si vidi koliki boiler. E, ovo vidiš, ove rupe to kad dolaze velike ljude na tuku glavu. Odlično, tamo put ljubavi, honeymoon, sve si izavrala, Goc, svaka čast. Šta smo zaboravili, Goc? Hladan. Šta smo zaboravili bitno? Četiri se zube pastu. I pastu. Nema večeras ljubljenja. Nema ni večerasa, nema ni prije braka. Nisi moj žvena, ne možeš da se ljubiš. Jesi tvoja žmina. Nisi još.
Jeste moja žena. Gdje sam bio za prosje prošle godine i sam večer da nikom nismo rekli. Gde je dijamant? Oh my god, znači ne. Wow! Oh my god. Kakvi kristali, dijamanti, wow. Oh my god. To najbolji prsten na cijelom svijetu. Jeste najbolji prsten. To je briljant. Zašto briljant? I dalje ne mogu da verujem da je Dario tada imao prsten kod sebe i meni dozvolio da pravim sebe budalo i da nosim ono na ruci, ono ne znam što je bilo, neka tegla. I ja tu kao objašnjam šta je verinički prsten, ono kao šta je briljant. Ja moram skupno s prstom, neću nikad skidati. Tu se Goca tušira. Ne znam da ste ljudi znali, ali Gocina omiljena stvar su sokovi. Mislim da to nismo iskomunicirali dovoljno klipovima. Goca se ono kao zezali, kao neće više piti sok, to uvijek Gocina ideja, kao ono, ovo mora da prestane pijem sokovi, ono bukva možda živi sa ono sokovima. I sad pošto kao naš put uživamo ono, kupili smo predo sokova. Se ona tušira, ja ću malo da iznenadim. Malo, baš malo iznenađenja. Ima vremena i za velike iznenađenja. Iskreno, baš cringy. Nemam neki materijal s čime da napravim. Oh my god! Jel se sviđa? Jako lijepo. Znaš koji je sada mjesec? No simp September. Ti simper. Možda mi se odužiš za ovo debelo. Ti si uzela 4 burgera. Zašto je bilo jako jeftino 50% popusta? Da, burger mi ovo neće moći pojesti puta 4. Iskreno male cringe, brate. Šta smo mi? Mi smo tako cringe, a? Predivno su proveli ostatak večeri. Meni je bilo tako divno. Najgore večer u mom životu, ja ljudi u životu nisam bio nervozniji. Realno to je bio prvi put da sam ja imao vremena da stanem, da sam imao neku pauzu da razmislim malo. I tu je sve ono krenulo da mi se mota po glavi. Vrti mi se ceo scenario, razmišljam šta može da se desi. Ovo je realno jedna od najbitnijih odluka u mom životu. Ja znam da želim da provedem ceo život sa Gocom, ali da li to ona želi? Kad neko u 6 ujutro kaže dobro jutro samo onima koji tad spavaju. Ustali smo rano u 6, iskreno bilo mi drago što smo se odvojice pokupili rano ujutru jer ono, imali smo cijel dan da odradimo i super, super je bilo jer smo iskoristili cijel dan. Đorđe, Veljko, hvala vam. Sad sam poslao Veljku koja je adresa, neko tu sam ispred. Čovjek se teleportuje. Došli smo kod Đorđa na palačinke, ujutro da se razbudimo. Kao što sam spominjao, Đorđe je tattoo artist. I meni je jako glupo da ono, budem u kući nekoga ko zna da tetovira i da ne uzem sebi nijedan tetovažu, da ne rešim sebi tetovažu. I sinoć sam razmišljao, brate, i oću se tetovira. Važiš, brate. Važiš, znam. Majke, brate. Majke, brate. Tattoo gun, brate. Kaka si ti budala, brate. Ne mogu da vam. Ovo se ne pljuje Gocu, ne treba ti voda.
Prvi to tu, idemo. Ništa nećeš dobit, moraš. Ovu sam tetovaš tetovirao kada se setim riblje čurme. Jep, sve. Dobro, malo jedna zvezdica. Uuu, nije loše, nije loše. Zadovoljan sam. Ovo tetovaža predstavlja moju budućnost. Planim da budem lagan kao pero. Au. Kao i moja budućnost, to tetovaža baš i nije uspela. Evo, imamo ostatke burgera, svako dobio po polovinu. I palačinke za doručak. O, su, gle, ovo, brate. Ovo je najređi krim. Daj nož da pođešim. Može, može. Nemo mi sjeći. Daj, vamo. Chill. Dobro su vas pronačinke, jel? Pa ja ovako uvijek jedan. Dobar krem. Tako smo ljudi fino doručkovali. Sad idemo na jednu destinaciju, jednu lokaciju koju ste još i učer idemo, nismo stigli zbog sunca. Pogled to, Zagrejčka brda. Jako dobro izla. Znači, pogled to. Kada je Windows pozdina pobegla i ona došla u Srbiju. Znači, još uvijek dolazim s sebi, nije mi dobro. Nervozan sam. Dobar dan! Dao. Nikad ne bih Google Maps. Kaka Sahara, gledamo. Aj, joj, vrat! Pratili smo Google navigaciju, završili smo u njivi nekoj. Sad ćemo da uzletimo s dronom da imamo šta se deša. Ja verujem Google Mapsu, ali ja nisam tad gledala na Google Maps, nego sam čula Darija i Đorđeta, imamo još sat vremena, 57 minuta. I onda odjednom, kao u nekoj bajci, pojavio se čiča na bajsu. I deda kao, a vi idete u pogrešnom smjeru, morate nazad da idete. I onda deda nama objasnio, dan danas sećam, idete do zelene kafane, nešto, i do zelenog nekog marketa. Onda ideš desno do groblja, do kraja groblja, tu imaš tablu gde piše Zagajička brda i samo ideš pravo kroz njive i doćiš do brda. I bio je deda u pravu. Spasio nas je. Izgubili bi bukvalno sat vremena da nismo naišli na njega. On je pokazao prečicu koja nam je ono 10 minuta. Zagajička brda. Namo se rekli kod groblja da idemo, ne možemo da nađemo groblje. Hvala. Gle ovo! Če s njim kako prelaziš? Možeš lagano. Nisam siguran da li može. Lupio sam. Dobro što sam izašao. Da sam ja sedao unutra, ogreba bi cijela kola. To je pesa, da se ne zaglavite nigde. Važi. Hvala lepo. Samo idemo za Zagajička brda, tako? Hvala. Samo ono sladojmo, nisam. Nije, nisam. Ja se pojem iskreno ime. Ajoj, brat. Znači, ako ovo ne bude bila najbolja brda na cijelom svijetu, ja ne znam. Što, brate, ovaj vlasnik Windows je rekao ovo je XP, potrebno. Neće mi dobro. Pazi. Škripi, brate. Kolike skakavci imaju, pogledaj ovo. Bi bilo smiješno sad date gas. Bura, sve delo je normalno. Samo baš tebi nizak auto, čovječ. Goco, aj daj mi ovu akcijnu kameru u prednjem džepu je. Pozadnji da stavi da zna. Šta radi li? Ja se tera. Mislim da... Teraj! Znaš ako je dobro. Milina. Dosta. Pauza. Dosta. Nije se. Jesi ti
normalan! Aj joj, ali to veliko ljudi. Aj joj, ovo je baš veliko. Ko se popne do vrha, ja ga častim 100 evra. To je odlična ideja, ako ćeš se ubiješ, ve. Nećeš. Aj joj. Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Dobio si, dobio si. Ovo se popne. Kako se stidi slebaći? Gledaj njega, bre! Zemo! Ja se bojim, Sića! Bre! Dario! Nemoj, nemoj! Lavina je, lavina je, ajde beži! Pazi, da, pazi, pazi, pazi! Pazi noge! Gde te u pijaku, brat? Vidi, ja ti se zategla, majica! Ajde sad! Kaže, ne idem da po... Vidi ti kako sam lijep trag ostavio. Nice. Baš fino. Mogu deca se sankaju poslije. E, malo mi upalo nogu. Ma nema zezat. Aj joj, izlazimo iz gaće. Evo gos. Aj joj. Aj joj. Aj joj. Ajte mi kola da se ja istresam. E, ovako sam imao peska od upeta. Dario nam se zaustavio zbog jednog kadra. Auto se pretvorio u pustinju. Gle, zemlja, brad. Ne, moj mu udari. Gledaj se dva arpaka. I šetamo i... Izduva. Izduva ga malo. Snimaš god? Snim. Ne može ovo zemlja, brate. Gunde mi vatru suvu. Kada sam video snimak sa drona, oduševio sam se. Vrlo sam se iznenadio jer nije zeleno kao što sam zamišljao, ali nekako bilo još lepše. A kad sam videla da smo prošli njive, znači svanulo mi je. Mislila sam da će onaj auto za glavicu udala, kad sam videla da smo prošli njive, bila sam fazonom, a nek se zaglavi sam da dođem od tih brda, da smo izašli iz toga. Možemo da vam prenesemo koliko smo se namučili da stignemo do Ibra, da? To u klipu ste vidjeli 5% naše muke. 5%? Isto da vidiš šta će ti se desi, ej. Stvarno? Vidi, lagano, bret. Prašnjav auto. Joj, vrat. Ali ovaj deo dole dobar. Tuka bi džipom išli. Wow. Ja se ljudi oduševio. Baš je dobro. Ali ništa ne može da prođe bez drona.
toliko sam se uživao. Vozikao sam drona ko lud. Možda sam se i previše uživao jer sam u jednom trenutku se skoro spucao u nas. Sreća, Đorđe je samo ostao potrešen, isto tako i ja. Ne zbog toga što sam mogao da povredim svoje prijatelje i buduću verenicu, nego što se opraštam od Zagrebačkih brda. Baš su divne. Teška srca, se opraštamo. Bleli smo, sedeli smo. Baš lijepo sam i snimio sa dronom. Jako je dobro, ljudi. Samo preporučujem da se bolje raspitate što se tiče puta, jer ovo što smo mi išli, ko zna da li to išta valjalo i ono. Pitali smo neko dedu na bajsu, možda neko zna bolje, razumiješ kako dođe do ovog mesta. Ali stvarno je divno. Jako je divno. Ne oduševljava me baš toliko priroda, a kad sam videla ona brda, znači ja, meni je toliko bilo chill. Ja sam htjela tamo da sedim i da budem cijel dan, nisam htjela da idem uopšte nazad. Samo sam onako odugovlačila, kao naš, sednem onako, živim život. Ovo je to. Ova dolina. Budemo došli jednom džipom, mi ćemo ovdje, to bi tako volao. Uuu, gle, brate, BMW kako dali za dobro. Speca. Ali da kupio ovo spavo, pored pogleda. Znači, ljudi, sunčano je, prolazim pored vetrenjača i ne okreću se. Objasni mi ovo. Ima dece, ima žena, ima srbe. Lažeš me ti, opo. Kako si debil? Jesi ih izložio da opo branik? Kako prašinješ s nevim ništa, kako debil? Ovo je treći put danas, gledajte ovo stak. Mislim, realno, meni to nije neki motrila, razumemo? Ljudi, ovdje je vetrenjaču. Grom je udario vetrenjaču. Pogledajte, ljudi, na šta ovo liči. Užasna je stvar što se ovo desilo, ali tako moćno izgleda. Brate, znaš kako sam zoomirao? Znači, dolazimo do vetrenjače koje se vrti i tačno je sinke samo kod nje. Evo sad se pomeri to oblak? Mali oblak, pomerit će se. Wow, ja sam i dalje impresioniran, ljudi. Ajde, izviri sunce iz oblaka, gdje se sakrilo. Vidi sam šako dobro, dođu više. A još 5 minuta, molim vas, jako želim to da uradim. Ti si to jako želeo da uradiš. Pa znam, ali šta da radim? Ote to važa predstavlja perije. Jesi ti misli da će ja doći ovdje da neću poletiti? Ajde, sunce, izađi. Pijem Twix. Piješ Twix? Ajde, molim te. Ajde. Pupu, pipi, pipi, pupu. Pupu, pipi, pipi, pupu. Pupi, pipi, pipi, pupu. Gajte me. Aj, to je to, imamo sinku. Povuklo se sunce, čekamo još malo, ajde. I pomeni prednji. A gledamo meni što iz dupeta sve ispala. Mobilni. Čekaj. Oh my god. Ajoj. Kada izađe sunce. Kome, ako me iko pobedu, kajem papir makaze, dva stroje, idemo. Aj. Kajem papir makaze. Idemo. Bukvalno prvi. Vega, ostaj tamo. Da li me neko sprda? Kako su oni otišli? Tako je sunce izašlo. Pogledajte moju senku. Izašlo je sunce. Izašlo je sunce, ljudi! Znaš što znači, sad izašlo sunce, brate, gle. Jeste bi zvali Uber? Može, ajde Uber. Zvalite ga. Izašlo je sunce bilo! Vidio sam. A, ugano sam nogu! Balazi, majka će me ubiti! Jel hoće? Da! A joj, da, ja zaboravio skroz. Imali smo problem jer se mama od Đorđeta vraćala kući, a on je ponovno ključio sa sobom. Mi se nalazi u nekoj nedođi, žurili smo nazad do kuće, prolazili smo pored vetrenjača, sve su bile osunčane, ja sam bio u fazonu, ako ih sad ne ubedim da stanemo na 2 minuta pored vetrenjače, kako će ubediti Gocu da provede sam ceo život? Lepšu vetrenjaču nisam vidio, osunčano, vrdi se. A ako me pobediš, ne idemo.
Ajde, Đorđe. Sudbina u tvojim rukama. Oooo, ajmo. Play ovako na terasu. Samo kaže, drugar je hteo da preskoči senku od vetrenjače, žena će razumeti. Ovo je znači jackpot, ostvarenje sna, zbog ovoga sam krenuo, ni zbog čega drugog. To je naravno bila laž. Glavni razlog zašto sam krenuo na ovaj put je... Neki mi to prije! Sve mi kamenje ostalo unutra. Zbog te fore krvi. Sunce, hvala ti što postojiš. Još kad sam se prvi put čuo sa Đorđetom, prvo što mi je palo na pamet je koliko bi bilo smiješno da tetoviraš tatu artista, a nemaš nikakvog iskustva. Najsmešniji deo što je Đorđe imao istu ideju. Dario da tatu artist. Malo smo se umorili, tako da izvinite na ovoj malo nižoj energiji. U životu ima par zadovoljstava koje onako ne možeš da platiš da dobiješ. Lupam da tebe zove taksista da ga odbaciš negde. Ili pobediš trike o basketu. Isto tako da tetoviraš tatu artista. Ja sam dobio tu priliku danas. To ti je druga tetovaža, tako? Na tebi. Da. Wow. Čovjek tetovira 1000 tetovaža, a druga na njemu. Wow. Sad bi se vratila energije, ve? Juuu. Jebi stresu. Uvuk sam smiren, ve, znači ono. Smiren. Tražim mene da štampam digitalno. Znači snimi, ono, zoomiraj tamo. Aha, da. Ovo kuli, ali to veoma ćoška stoji pravilno. Samo ja napišu 6, 9. Wow. Bula zijena crtica, fajn. Dobro, prelupiš. Ovo je protiv 5G mreža, da ovo? Da. Jesi nervozan? Ja nervozan. Ja se rodi nervozan. Ja se rodi spremano. Šta ja imam da izgubio? Ti nemaš ništa. Initiating self-destruct. 10 minutes. 9. 8. 4. Uj, jako si nervozan. Tu mi stoma sam. Vidi sad koliko vi je riga. Budeš stisnuo papučicu, onda će da vidi. Koliko radiš da ide pola? Pola dobina otprilike. Šta pola dobina, ne razumijem. Dobina igla u koži. Koliko mi je igla, aha, da toliko pola dobina ulazi u moju kožu. To ulazi u tebe, buraz? Pa šta si ti mislio? Buraz, nemam pojma, ne znam, brat. Ja tebe bodem u mjesec, tam da gledam kako te dugo nije bodem. Nije mjesec, nije mjesec, koža, to su putano. Među trećeg i četvrtog svoje kože tebe bodeš. Ok, malo. Ajde. Bodeš mu mjer, on ostaje nepokrešan. Da u struju guraju, brate, šta ja radim? Aj pono. Što sam strgao ovako, brate, sa... Ja opostim na zubara, brate, ja nemam zubara. Znam da ne. Šta je Dario, frka? Šta ti je, brate? Ne znam, to će zauvijek biti na tebi, brate. Ne smiješ da umreš mlad, hoću da moje umutničko delo traje. Ne smiješ da umreš mlad, oh. Priprema dugo traje i onda ono, nabije mi se nervoza, brate. Tako sam bio opušten na početku. Ne, prvo dugo ja mogu za 5 minuta sedem, nekako ti objašnjava kako šta ide, da bi ti upustio. Nije ostalo, morat ćeš opet. Daš... Moram dublje ili šta moram? Tam piši već. Znači nisam mogao vidjeti šta se dešava. Inače ljudi, ako želite da se tetovirate, evo ga njegov Instagram. Također evo da vidite neke njegove radove kako je on to radio do sada. Slavite mu se u DM ako želite da se tetovirate. To? Jel to? To je to? Samo još jednu da prijeti. Bomba, brak. Bomba. Prva naši puta, je ve. Ja cool iznadio. Au, brate, iznadio sam iskreno. Mislim, ne znam koga sam iznadio, dobro. Gledaj ti koliko sam ja to išaro sa strane, brate. Nema tu veze. Ne želiš da vidiš, brate. Želeli smo da posjetimo jedno jezero koje je bilo u blizini, baš blizu tog sela. Se može malo proći. Kaži ti koji kadar. Kaži koji kadar, a? Wow, bre. Ljudi, mene je Banat totalno oduševio sa lepotom. Sve je lijepo, jako. Mada mene to nije zanimalo u tom trenutku, ja sam samo htjela stignem u Karlovce. Nisam bila ni umorna ništa, nego sam htjela da vidim tu česmu, jer meni je to bio vrhunac ovog
putovanja. Nisam bila u Karlovcima 12-13 godina, koliko već. I želim da pijem iz te česme i tako sam bila uzbuđena, eto, a da sam znala da će mi zaprostiti, tek onda bi bila uzbuđena. Do Sremski Karlovac je bilo malo više od sat vremena vožnje, što je meni dalo vremena da razmišljam. Tu sam se izgubio, vreme se zaledilo. Tih sat vremena su trajala kao čitava večnost. Skontao sam da nisam razmislio onome najbitnijem. Šta ću reći, hoću reći, god su da želiš da se udaš za mene, ili da li želiš da budeš moja žena, ne, bolje je da li želiš da proveš ostatak života samo. Vrati, oh my god, uhvatila me panika, toliko sam bio nervozan. Stalno sam duboko disao, toliko scenarija mi je prolazilo kroz glavu, grlo me je bolo, imao sam osjećaj kao da pokušam da progutam cijelu jabuku. Hoće li više ti Sremski Karlovci? Pazim. Evo nas u Sremskim Karlovcima, znači nemamo energije, idemo da jedan malo dopunimo energiju. Finalna destinacija. Finalna. Mi smo ručamo. Završili put dok ne pijem vode. Pizza od 1 do 10. 11, brate. 11. 5! Gde, brate, kako si ti pizza jeo? Ajmo se potući sa njim, brate. Ne, šta, da grlimo se, kraj priče. Odlaz. So sad. Atrpelio, obrat, svetlo, nije normalno. Svirni je onako kao za klip. Naši reakciju sa gotovim igarijom. Oj. Jel sećaš da ste rekao u foru? Aaaaaaah! Ovo je sa kraj priče našeg puta. I onda pred finalne tačke da pogledaš video da dobiješ motivaciju. Oh my god, raslukati se nije ovoj. Jel sam nervozan. Nije biti nervozan. Jel sam nervozan. 3, 4, sad. Drži ga. Uf, kako početi. Ovo je priča o vezi koja traje već 3 godine. Iako nam nije ona godišnica veza, nije nam 3 godine veze. Mi smo stupili u kontakt pre 3 godine i nekoliko mjeseci. I već tada sam se nadao nečemu što sada imam, a to smo mi. 3 godine ljubavi, put od 3 dana i 3 minuta tebe i mene u ovom videu. Jao, kako je weird ovo snimati. Nikad nisam snimao klip samo za jednu osobu. Hej, Goc, stvarno mi se sviđaš, ali stvarno. Sad ću ja plakat, nemoj plakati. Prigazim ti uvoj. Imamo nekoliko razloga zašto mi se sviđaš. Volim to što smo samo posle nekoliko dejtova rekli jednom drugom. Volim. Ja sam mnogo lep, Goca misli da ona nije lepa. Ljubavi, spusti. Pokaži, pokaži svijetu kako si lijepa. Jesi lijepa? Evo ga, česti. Te dobraz postoji. Volim to što nerealno voliš pse. Ono, mislim da ih voliš više od mene. Volim to što stalno pokušaš da prestaneš da piješ sokove. Moram popijem sad sav sok pre Beograda, jer se dogovorili nema soka u Beogradu. Volim to što podržavaš moje idiotske ideje. Volim to što ti imaš još gore ideje. Volim to što si ti uz mene i kada je teško. A volim i to što mi nekada ti otežavaš život. Naravno je 22 stepena.
nekada i ja tebi. Volim to što si nekada toliko trash, a nekada toliko classy. Volim to što nisi najhrabrija, a opet si hrabra. Sam se ovog tu snimao. Volim to što smo bili u samoizolaciji nekoliko meseci i provodili smo 24 sata dnevno i nama to uopšte nije bilo čudno. Ovo nema, mi imam period kad sam te trešao rano. Da. Volim to što si opasna. Volim to kod tebe što te boli ovo što drugi misle. Volim to što si avanturista. Volim još 3 miliona stvari kod tebe, ali ne mogu ti to sve stane u klipu, 3 minuta. Tipa, pričao sam siguran da je ovo prešlo više od 3 minuta. Poenta je da samo želim da te volim. I stvarno bih volio da na sledeće pitanje ne odgovoriš sa... Ne. Koliko vremena vidiš ponovo ovu česmu? Posle 12 godina je vidiš, šta sam misliš o njoj? Hoće da poknu sve iz nje. Gde su moje patike, brat? Napolj, došto smrde. Što ako mi neko krade patike? Ali imaš benzina i upaljač za zapal moje patike. Od 7. Koliko je sam? 8. Clickbait, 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 clickbait. Sad znam kako je kad clickbaitem ljude. Da, taj popis od njega. Život, šta si ti radio? Šta si ti radio? Vidi on kako, ne! Nije, buraz, ne! Ne znate vi, vrat!
Da se skon ti ako zakočiš, nemoj, nemoj zakočiti, to je sve što ću reći. Kolega, grebemo. Kakav je ovo put, izmišljam, brate. Znači, čao. To je cijela fora, a? Kraj klipa, dosta je bilo. Ja sam verenica. Imam da kažem to da ja imam najboljeg verenika na svijetu. Moj verenik je montažer, vi nikad nećete imati bolji film od mene, verenički, tako je, eto onga. Džabe vam da naručite neko tamo kao videografe, nešto ovo, ono nije videograf u Srbiji, nije bolje od Darija. Tako da, devojke, nikad nećete imati bolju verenicu od mene, haha, ja ću imati još i javno i svi će vidjeti i nikad nećete imati bolje od mene, haha. Ja vam najbolje, izvinjavam se, žao mi je. A i da nađete dečka video editora, nije, nije bolje od Darija, tako da džabe, evo. Možete naći, ja se štenao. Šalim se. Ne, nemoj to ubaciti. Ne, i dalje ću staviti. Ne, nemoj to ubaciti. Ja sam, udajem se za tebe, ti to ostavljaš, nemoj. Nije, bro, nemoj to ostaviti. Dobro,